Super Boys di Pegart Studio. Još su dolani moj, noći moj dani, bili kaj karte razbacani. Nani za pute i minute, žene puste, desila se onda ti. Sa cilj pota, sa cilj ljuba mog života, lice sreće prvo, drugo, treće. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Ako te pitaju tvoja ljubav i jel na lipo reci je, imamo na svitu sve. Ako me pitaju moja ljubav i jel nam fali život od prije, reću nije ga ni bilo bez te. Života, lice sreće prvo, drugo, treće. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Ako te pitaju tvoja ljubav i jel na lipo reci je, imamo na svitu sve. Ja moram da se izvinim mom Jovanu, ali ja imam novu simpatiju koja se zove Jovan. Jel tebi neko u porodici peva? U prodavnici. U porodici, u porodici. A, u porodici, ne, u mama, ha. Tata i moja mlađa sestra, koja ima 3 godine. Stvarno? Da. E, slušaj me, mali oco. Tvoja mama je mene kudila, znaš, i svašta me je naučila, ali mislim da ćeš ti nju svašta naučiti. Hvala. Toliko si savršen i presladak i talenat i DNK je učinio svoje. Ja ne znam šta da kažem za tebe. Mnogo sam se Hvala. Zaljubila u tebe. Presladak Hvala. Si. Pa ti si presladak, ja ne bih znala šta da kažem, ti si toliko zabavio sve ovde, sva svetla su bila uperena u tebe, svi telefoni, sve si nas zabavio, a o pevanju, naravno, neću ni da pričam, taj sakojičić ti preslatko stoji i mnogo si sladak. Hvala. A reci ti meni ko je tebe večeras obukao, mama ili tata? Ja. Ti sam, pa bravo Šmekeru, bravo. Jedno veliko bravo za mamu i za tatu, ja te znam dok si još bio beba, a tvoja mama me je učila dok si još bio u stomaku. Zamisli ti to. Bravo za tebe i samo tako nastavi. Presladak Hvala. Si, presladak. Hvala. Ćao. Jovana, evo, pored Marije i ja sam se malo zaljubila u tebe. Mnogo si sladak, mnogo Hvala. Se vidi da voliš da pevaš. Ja ti želim da nastaviš samo tim putem i želim da te iz godine u godinu iznova gledam zato što si stvarno poseban i čaroban. Hvala. Uživali smo. Hvala.